Ona je bila dobra žena. Odrasla je u jednom malom vlaškom selu u podnožju Homoljskih planina. Uvek je želela da bude uspešna. Volela je da pomaže drugima i volela je decu. Zato je postala učiteljica i zaposlila se u školi u obližnjem gradu. Udala se za jednog čoveka iz susednog sela i rodila je sina Marka. Mnogo godina kasnije, niko od njenih kolega nije znao kakvu muku i nesreću ona skriva iza svog osmeha. Ali to se sve obelodanilo sredinom septembra 2015. godine u jezivoj tragediji koja se dogodila u školi. Ona je ubijena na zverski način i umrla je pred svojim učenicima. Ona se zvala Brankica. Brankica Tošić. Petrovac na Mlavi, grad u dolini reke Mlave, centar je istoimene opštine u Braničevskom okrugu. Osnovan je 1859. godine po naređenju kneza Miloša Obrenovića, koji mu je dao ime po svom prijatelju Milutinu Petroviću Eri, mlađem bratu Hajduk Veljka Petrovića. U obližnjem selu Ždrelo, 1966. godine, rodila se Brankica Tošić. Kakva je Brankica bila? Brankica je bila veoma jako dobra osoba. Ona je bilo umiljato dete, poslušno. Iz mladih dana, kako je rasla u školovanje, pa sve do diplomiranja pedagoške u Jagodini. Zrači jako toplino kad pričate sa njom. Jedna žena koja je, kad pričate sa njom, žena je mnogo obrazovana. Ona je toliko bila mirna, toliko je bila poučena, onako je bila dobrodušna, kad bi mogla, ona bi svakome pomogla. Brankica je bila dobra i poslušna devojčica, koja je izrasla u najlepšu devojku u selu. Njen otac Vitomir radio je kao domar u obližnjoj školi i možda je baš to uticalo na izbor Brankičinog zanimanja. Znači, otac je hteo ljudi još sa 15-16 godina, kad je završao sam u školu, da je uda, jer je, ona je iždrela. Znači, u Ždrelu živjela je, jako, ona je bila jedinica, jako je velika bila sirotinja kod njih i otac šta nema, dakle, da je školuje, zato što jedan komšija je tu čerku ljubio, su jako dobro stojeći. Tad je čovjek upalio kole, njegovu čerku i Vrangi se odveze da upiše u Jagodini na fakultetu. Ja sam želio da bude, ako ja nisam mogao da ustajem u životu, bar da nju izgleda na puta. Posle završene srednje škole, Brankica je otišla u Jagodinu gde je 1987. godine diplomirala na Pedagoškoj akademiji i stekla zvanje nastavnika razredne nastave. Znači, najmlađa učiteljica koja je završila sve u roku i sve, znači, jako je bio težak njen život do završetka te škole. Kaže, ja sam, kaže, znala da 2-3 dana, 2-3 jabuke imam samo da jedem, kaže, na fakultetu nisam imala šta da jedem. Tamo gde je stanovala sa tom cimerkom. Nemam, kaže. Komšija je taj pomagao ovo, tako da je ona, znači, iz toga svega završila i postala neko i nešto. Brankica je završila Pedagošku akademiju u Jagodini i krenula je da radi u Petrovcu na Mlavi, u školi Bata Bulić. Toliko godine truda što sam radio, sam još činio za nju. I svi, gde god sam ja išao, u Jagodini, u Pedagoškoj, ranije kad bilo školovanje, da god sam je poslio, kaže, imate dobru čerku, bit će dobar profesor.
bila je učiteljica, radila je tu u selo Ždrelo kao učiteljica. Učila je i moje unuke. Poznavala sam dobro učiteljicu Brankicu i ja sam zapamtila dakle nju kao jednu izuzetno vedru osobu, možda najvedriju učiteljicu od svih učiteljica sa kojima radim i izuzetno sposobnu u smislu da decu uči baš nekim životnim vrednostima. Bila je kao jedna najinteligentna učiteljica u toj školi. Da je vodila i pokol sa đacima, svi su je volili. I kolegi i koleginice, bila više puta pokoljiva. Radila u školu Bata Bulić, svi su je cijenili, nastavnicu u školu, deca su je volila. Znači, bila je jedna, za primjer, jedna učiteljica koja se je mogla naći. Znači... Vodila je folklornu sekciju u našoj školi, trčala je, pevala je po školi, igrala, prva u svemu bila i to je zaista, znači po tome je svi pamtimo. Bila je omiljena među decom, vodila je folklor, volela je igru, pesmu. Bila je uvek vesela i pozitivna i širila je oko sebe zarazni optimizam. I volela je život i sanjala je o tome, strašno vredna koliko znam privatno to, dakle bila je vredna, volela je kuću da gradi, da skući, da sve ima, baš je bila, izuzetno je bila vredna. Uzela kredit veliki od škole, sagradila u Petrovcu jako veliku kuću, znači sve ona u velikim kreditima je bila, znači ogromnu je kuću napravila, sa garažama, sa dodatnim zgradama. Znači, stvarno je kuću uradila za primer. I većinom ono u vlaškom stilu, sa ogradama, sa to. Znači, jedna žena obrazovana, jedna žena koja je htjela da postigne, ona je postigla mnogo, mnogo u životu. Ali niko nije znao da se iza njenog prelepog osmeha krije tuga izazvana problemima o kojima nije smela da priča. Brankici su se obraćali kad god su imali neki problem, a nisu bili svesni da ona ima daleko, daleko veći problem. Njen problem se zvao Vladica Tošić. 1988. godine Brankica se udala za Vladicu Tošića. Dve godine kasnije rodio se njihov sin jedinac, Marko. I nju je upoznala od Vladice Tošića, njegova neka rođaka je bila čistačica u školi. Vi ste bili za tu vezu ili ne na samom startu? Pa bio sam... Odobrio sam brak, bio je premjereć prvi dan. On je nju upoznao i kaže, donosio mi cveće, dolazi u školu i sve, i kaže, eto, krenula je tako naša ljubav. Nikad nisam ovo loše mišljenje, ja ne bi je dopustio brak. On bio muzikanta neki, kao neki menadžer, kako se zove, nešto, manager. Da, nešto, da. Vladica Tošić je bio harmonikaš, ali je posle toga prestao da se bavi muzikom i počeo da se bavi sportom. On je Vladica radio u silosu u Petrovcu, šef proizvodnje je bio. A on je u stvari završio veterinarsku školu. Tada kad se njegova firma zatvorila sve, on je prešao u fudbalski klub u Petrovcu. Radio je kao jedna vrsta domara tu i bio je sa tim ljudima tako u kontaktu i znali su ga ljudi svi kao Vladica Tošić, miran čovjek, dobar čovjek, povučen. Brankica se udala za Vladicu, misleći da je on divan čovjek, Misleći da će to biti brak i snova. Nažalost, ti snovi su se pretvorili u noćnu moru. Je li ona pričala vama o njenim problemima ili ne? Ne. Ne. Možda majka se nam pričala, možda nije smjela. Jer ja sam možda i strog iz početka. Njen brak sa Vladicom, spolja tako savršen, u stvarnosti je bio pakao. Za kog se spremaš? Šta ti je priča? Za kog se spremaš kad te pitam? Za posao se spremio. Šta za posao? Sve sam vidio. Šta si vidio? Sve sam vidio. Ma nemam pojma o čemu pričaš. Ma šta nemaš pojma, be? Sad nemaš pojma, je? Ne znam o čemu pričaš. Pa kaj ideš na posao? Pa takva, kakva ću ti... A koliko ti je sad sati? Kad treba ti ideš? Pa jedan sat je. Ma nemoj, misliš da sam blesan? E, molim te. Misliš da sam ja blesan, be? Dokad da me praviš blesavim? Pa ne znam o čemu pričaš, be. Kako ne znaš o čemu pričaš? Znaš ti se. Kako si zove? Pobre! Sve da mi kažeš. Pa pošto ne znam o čemu pričaš. Da mi kažeš, neću te trpim. Neću da, ne mogu da radim. Neću da te trpim. Skloni se, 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 skloni
pošto on mislio da je njegova žena njegovo privatno vlasništvo, da on može sa njom da raspolaže kako on želi. On je nju s vremena na vreme malo i tukao, neki put malo više. Dolazimo do jednog gde je on njoj tu u dvorište jednom sa kolcom polomio ruku na tri dela. Znači, i dan ta, znači tada on je meni digla ruke, pokazao će, ruka je bila tu puknuta na nekoliko delova, verujte, ja sam se ne ježio, znači meni je, rekao, evo i sad se ježim, mada ona je sve to skrivala. Nemoj, ostavi me, bre! Pusti me, kad se kažem, bre! Ovamo dođi, bre! Ovamo dođi! Ovamo dođi! Meni ćeš rogove da nabijaš, jeli? Ja da budem, da mi se svi smeju ovde! Svi u meni da se smeju! Još ću da ti presudim! Nećeš! Kaže ona meni od prvog mjesec dana kako sam došao kod njega, kaže, meni je život počeo, pa, postoje pakao moj život, kaže. Počeli su njegovi roditelji, kaže, da me bije. Znači, počeli su roditelji, znači vladicini, kaže, da me bije. Pogotovo, kaže, majka njegova. Šta sam smela da kaže? Jednom sam htela, kaže, da ga napustim, ali sam već, kaže, gotovo bila trudna, ne znam u kom mesecu, u šestom, sedmom mesecu. Imaju sina Marka. Šta se dešava? Tada, kaže, sa šesti mesec stomakom, kaže, majka je svađu pravila, on je došao, kaže, isto iz posla, kaže, uzuje kolac, kaže, iz dvorišta, kako je, pričala mi, imaju lozu, grožđe, kaže, on je s time počeo da me bije. Ja sam krenula, kaže, na kapi, kaže, da dođem. Svekar je stao na kapi i kaže, ne možeš da ideš nigde. Skori se više, ajde, skori se više! Sve ću da vam presudim! Reću što sad ću. Ne, neću. Totalno lud čovek, međutim, psihijatrija takve slučajeve ne priznaje kao ludilo. To se zove border personality disorder. To je neka vrsta granične zone između neuroze i psihoze. To su osobe koje uglavnom imaju paranoidne ideje. Ta paranoja je veoma lukava. Oni su taman toliko ludi da ne možete da živite normalno sa njima, a taman su toliko pokvareni da ne možete da ih stavite u ludnicu. Bio je sklon vanbračnim vezama i avanturama. On je, drugim rečima, varao svoju ženu. On je smatrao da su sve žene takve i bio je jako ljubomoran na svoju suprugu i često su dolazile svađe između njih dvoje. Brankica je to trpela i gutala u sebe, najverovatnije smatrajući da to tako treba. Marko je shvatao da njegovi roditelji ne žive u harmoniji, ali nije želeo da se meša u strahu da se stvari ne pogoršaju. Mama, da si dobro? Jesam, sine, samo sam malo umorna, pa bi da odremam, boli me glava. Pa dobro. Brankica je uvek nosila odeću sa dugim rukavima. Niko nije ni slutio da se ispod tih rukava kriju modrice. Zašto će ti taj džemper, zašto ti to nije vruć u tome? Nije. Zaista skuvat će se što su ne obuče neke kratke rukave. Hladno mi je, hladno mi baš. Brankica je smatrala da sve što se dešava sa njenim suprugom, da je to njihova zajednička stvar i da je to sramota da se čuje van kuće. To je glavna problematika 90% srpskih žena. I ona meni rekla, pošto sam u to vreme bila direktor škole, da ima probleme kući sa mužem. Kaže ona, to je za nas, Dragane, bilo sramota da prijavljivamo u policiji. Komšija je policajac, isto jedan tu radi u Petrovcu, pored. Uvek je čuo, uvek je sve, ali se čovjek nije teo meša. Naravno da ja kao direktor nisam ulazila u njenu privatnost i prosto, to je sve što je ona meni rekla. Brankica se krila. Brankica je napravila fundamentalnu suštinsku grešku koju nijedna žena ne sme da napravi, ne sme da trpi porodično nasilje. Jer porodično nasilje ne samo što stvara problem
toj konkretnoj porodici, ono stvara problem i onim budućim generacijama. Jer njen sin je to gledao, sad će njen sin postati takav. Problematika uopšte u svim selima u Srbiji i u svim manjim gradovima upravo ta da je velika sramota da se za porodicu, da se žena razvede od muža. I ona je to tako doživljavala. Šta će sutra reći njeno selo ako bude morala da se vrati kod svojih roditelja? Šta će prvo reći roditelji? Brankica je mislila da će ona njega da edukuje, da će ona njemu da objasni, da će ona njega da izdresira ako treba. Međutim, ne može stoka da steljačka da se izdresira. Brankica se nikome nije žalila. Skrivala je svoju nesreću u večitoj nadi da će se njen muž promeniti i da će prestati da je tuče, vređa i ponižava. Ali nije bilo tako. Ona je rešila da se odvoji od njega i preselila se na drugi sprat. I tu je na drugom spratu živjela zajedno sa sinom. I kad god je silazila sa spratom, on je ujutru isto nju maltretirao, nazivao je vulgarnim rečima, znači, baš ružnim rečima je nazivao. Sin stalno je skako iz kreveta, dode da je brani. U nekom trenutku, nekih 3 godine, tu je živjela zajedno sa njima i njena majka. Majka je se jako bila razbolala, nema ko da je gledala, i svoju majku prebacila kod nje tu u kući, gde je imala pomoć na jednu zgradu. Znači ona je o majci brinula, žena je bila nepokretna u kolicima majka. Tako da je i ona bila svedok čitave te situacije i ona svedoči kako je on bio veoma nezgodan čovek koji je bio u stanju da joj preti, da je prati. Znači nije imala jedan mir svoj, da radi deci kući, da pregleda domaći, da to znači nije imala mira, znači. ...2014. godine dogodila se jedna velika promena u Brankičinom životu. Brankica je kao prosvetni radnik imala često seminare van svog mesta i ona je odlazila. Jednom prilikom je bila i na nekom seminaru u Beloj crkvi i Kovinu. Brankica je upoznala jednog divnog čoveka, nekoga koji je bio potpuno različit od vladice, nekoga koji je bio kulturan, fin, pošten čovek. Njegovo ime je Dragan Ivanović. Prošao je pored mene i slučajno je zakačim laktom. Znači, slučajno, verujte. I ona kaže, ovo, izvinite, pa kažem ništa, ali tu je bila jedna nastavnica Slađana Dimitrijević. O, Dragane! Nisam te vidio, stvarno, izvini. Ništa, ništa. Da vas upoznam, ovo je moja koleginica iz škole. Brankice, drago mi je. Drago mi je. Ja sam Dragan. Pripuk kad se vidio, to je bila jedna draga, jedna nežna, jedna ljubka osoba, jedna izrabljena osoba, jedna osoba koja nije imala, koji su prsti bili izrabljeni od rada, od svega. Kako da kažem, jedna žena, kad je gledate, znači, zagrli bi u tom momentu da je date neku uteh, ona to nije imala od nikoga. Praktice, jesi uvijek? Jesam, imam i sina velikog, 25 godina. Imam i ja 2 sina, ali sam se razveo već odavno. Nije išlo, pa bolje tako da se raziđem. 17 godina sam imao braka za sobom. Isto sam imao jako mladu ženu. Školovao je u Beogradu na medicinu. Završila je doktor mikrobiologije. Sagradili smo zajedno kuću, još jedna nedovršena je. I kad sam zaposlio u Pančevu, u Zavodu zaštitu zdravlja, to je jedna grana pri Batutu iz Beograda, žena je našla drugog, ja sam čovjek koji ne puši, koji ne pije, koji čovjek je nikada nisam maltretirao. Pa kažem sebi, Dragane, pa da li je moguće? Ja nikada ne bih mogla da se razvedem, iako je moj brak u paklu već 20 godina, ali zbog sina stvarno ne bih mogla. Imaš možda Facebook profil? Imam, ali ne mogu da ti dam. Moj muž je jako ljubomoran i tuče me za svaku sitnicu. Hoćeš da razmenimo brojeve telefona? Tu se mi upoznam i razmenimo telefone. Kaže ona meni, Dragane, idem, kaže, za Smedrevo, kaže, žurim, tamo će nam isto pokupiti jedna prijateljica, kaže, idem za Petrovac. Pa važi, nije ti uopšte loša ideja. Ajde, uzmi, upiši. Ona mu je odmah stavila do znanja da ona želi da bude s njim prijatelj na Facebooku i tako to kako već ide, ali da je ona zauzeta, da je u braku i da ne želi da ima ništa više od prijateljskih odnosa. Susret sa Draganom predstavljao je za Brankicu jedan korak ka slobodi. Dragan je bio bivši pripadnik žandarmerije, vrlo pristojan čovek, prijatnog izgleda,
zgodan, visok, razveden, takođe u potrazi s rodnom dušom. Dragana Ivanovića Keleta ja inače znam pa možda 20 godina unazad i znam ga kao uzornog i dobrog i čestitog čoveka i pre svega dobrog policajca, hrabrog čoveka. Počela je redovno da se dopisuje sa njim preko Facebooka, iako ga nije dodala u prijatelje. Zvezde su se sklopile, oni su se upoznali, počelo je dopisivanje, postali su prijatelji na Facebooku, morale da dođe i do simpatije. Povremeno su se i čuli telefonom. I ništa, eto, tako je to počeo naš razgovor i tako je to sve krenulo. Hajde da se vidimo gde, u Požarevcu da se vidimo. U centru Požarevcu, baš kod autobuske stanice. Počela da priča meni jednu životnu priču, njen život za 24-5 godine braka sa Vladicom Tošić iz Petrovca na Mlavi. A kaže, Dragane, zadnjih 10 godine ja ti niti sam imala ljubavi, niti nežnosti, niti ništa, znači samo sam imala pakao od života, kaže. Iako je već prestala da deli spavaću sobu sa svojim mužem, on je primetio da se Brankica promenila. Znači, viđali smo se, da kažeš, jedno proleće, skoro leto, jedno u Požarevcu. Kad god je mogla, kod me zvale, kažem, nemoj Brankica, opet imaš muža, udata si. Ne, pa ti si moj najbolji prijatelj, pa ti si ovo. Ona je gajila veliku nadu prema mene, ali ja sam joj zavoleo strašno, pa sam bio, ne znam, iako fizički verna svom mužu, Brankica je bila zaljubljena, a to ne može da se sakrije. Kaže meni Brankica, Dragane, ja sam u tebe, kaže, toliko verujem i reći ću ti zaljubljena da to nije normalno. Ali ja kažem, Brankice, ja stvarno ne znam šta da ti ponudim više od prijateljstva, jer verujem i ti si žena udata. Ja sam u Kovinu daleko od tebe, nekih 80 km. U maju 2015. Vladica je otkrio da se ona dopisuje sa drugim muškarcem i tada ga je obuzeo bes. Voleo je da prati šta ona radi preko Facebooka, čak je otvorio neki nalog na Facebooku da bi mogao da upraćuje i tako dalje, tako dalje. I jednom rečju, on je nju stalno proganjao. Odi li, sice. Dođi kod mene. Sice, dođi. Dođi kod mene. Šta je bilo sad? Šta sad nije u redu ponovo? Pogledaj. Ma pusti moj telefon! Pogledaj, sve ću te mi platiti! Videvši da njegov otac drži pištolj u ruci, Marko se uplašio i potrčao da odbrani majku. Nemojte da se bijete! Nemojte, bre! Marko je shvatio ozbiljnost situacije tek onda kad je došao, zatekao svoju majku da leži na zemlji. Otac je bije nogama, šutira i prislanjao je pištolju uz grudi i uz čelo. Tek tad je Marku postalo jasno da on mora da se umeša u tu situaciju. Jedan pa skupila snage, hrabrost, otišla u policiju i prijavila i poruke pokazivala. Međutim, on je nju opet sačekao jedno spit kapije. Svu je ubio iz gazi, ubio je ženu. Ona je smogla snage, tog jutra je otišla u školu. Zvala mi, ja sam došao u školu, sam ja nju vidio. Verujte, nisam nasilnik za tako nešto, ali kad na tako vidite tako nasilje na ulici, kad imam tako nasilje, pa pretočim da ljude spasim nešto. Znači, mene je takav bes se probudio. Znači, nešto se probudilo u mene, evo i sad, ježim se sad da mogu da odem u zatvor, ovako bi ga rukama pokidao što je ubio. Znači, taj bes, znači, šta da vam kažem. 10 dana posle ovog događaja, Vladica je Brankicu i Marka izbacio iz kuće. Napolje! Zajedno sa Brankicom otišao i Marko, njihov sin. Nije hteo više da ostane sa svojim ocem, plus toga otac ga izbacio. I poručio mu je, vrati se kad se oženiš. Ona je uzela stvari, rekla je Marku, sin je dete rekao, mama, ja odlazim kod drugara, ja odlazim iz ove kuće. Ti se isto snalazi sa Draganom, vidi šta ćeš. Ona ne može da napusti školu, radi tu, da bi prešliš kod mene. Ja mislim da je kap koja je prelila čašu njene gorčine upravo to što je njen suprug izbacio iz kuće. Ona je to doživjela kao apsolutnu i totalnu sramotu. Smatrajući da je njen brak završen, pozvala je Dragana.
Dragan je odmah došao u Petrovac. Brankica je po prvi put u životu osetila ljubav. Njenoj sreći nije bilo kraja. Ona je mogla slobodno da počne novi život sa svojim prijateljem, pravim prijateljem. Dokupili smo neke stvari i počeli smo tako da, da živimo. Ja malo kovinu radim, malo dođem kod nje, malo tako i išle. Moja deca su toliko nju voljela. Cijelo leto je provela kod mene. Vodio si mi na pecinje, ona nije znala da peca, ona ne zna što je to pecinje. Branka je svako bila srećna, pa se ona izve posla, pa uđe u vodu do kolena i peca tako, pa ja uzem mobil pa je snimam. Pa to je nešto, pa se smijemo, pa to, pa uveče svi izađemo kod nas u kovinu. Dragan, kao hrabar čovek, kakav je bio kao policajac, apsolutno je zaslužio ovako lepu ženu za ovaj partnerku, a mislim da je i ona zaslužila upravo takvog čoveka da ima pored sebe. Kaže ono, Dragan, ja sam se, znači, ne rodila, ja sam se preporodila. Znači, i u Beogradu smo išli, nekada Megdanu, gde nisam vodio. Vladica je apsolutno smatrao da će se ona sigurno vratiti u porodični dom. Dok ga jednom na sudu, Brankica kod advokata otišla, ja advokat ga je pozvao i rekla je, odričem se od kuće, ti dajem cijelu kuću i Marko sin. Ne treba nam ništa, sve ti dajemo, samo da nas ostaviš na miru. Znači, njega i to pogađa, znači, žena koja je sve to stvorila, kaže, ne treba nam ništa, kaže, sve ti ostavljamo. Ona je zaljubljena, to javno pokazuje, znači, u gradu, družeći se sa svojim koleginicama, izlaskom u grad i svemu tome, apsolutno postaje nova žena. Počinje da živi jedan normalni život i ona to nije krila. Čitavo leto proveli su zajedno, ali kako je avgust odmicao, počele su da im stižu poruke pretećeg sadržaja. Pogledaj šta mi piše. Kažem, Brankice, prijavi to, molim te, više jedno, ali molim te. Ja ovo ne znam, ne znam. Nećeš dočekati 1. septembar. Tako je glasila jedna od njegovih poruka. Počela je nova školska godina, a sa novom školskom godinom počinje i novi život za učiteljicu Brankicu. Bar je ona tako smatrala da jeste. Vladica je počeo da špionira Brankicu, da obilazi školsko dvorište otprilike u ono vreme kad je znao da će Brankica biti na polju sa decom. Početkom septembra, iako je tada imala 49 godina, Brankica je otkrila da je u drugom stanju. Kaže Dragička. Dragička? Trudna sam. Stvarno? Da. Pokazuje, kaže, ja sam trudna. Ja kažem, daj Brankici, ne verujem da se šalim. Nije išla u Petrovcu, nego išla u Požarevcu u jednoj klinici privatnoj. Ozbiljno. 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 Tu je naša beba. Da. Ako, je, ako bude devojčica, ja ću da je dam ima. Ako bude bio sin, ti mu daj. Vaš. Bili smo srećni, vjerujte, kažem, čerkicu da dobijem, ona ima sin, ja imam dva sina, dobijemo čerkicu, ja kažem, ja ću da se rodim, ja, to je nešto... Da li je Vladica bio svestan toga, mi mislimo da jeste, jer on je pretio da će ubiti to dete. Joj. Hoću da sudar za mene. Stvarno? Da. Ma hoću, kako neću bre. Dragan i Brankica su se verili i objavili zajedničku fotografiju na Facebooku, ali tada nisu znali kakvo im se zlo sprema. Onog trenutka kada je na njenom Facebook profilu video da je ona pronašla novu ljubav, da ima novog partnera, shvatio je da je njegovom braku kraj. I onda dolazi do panike, on je moli da se vrati, počinje da preti. Počinje da je prati. 17. septembar 2015. Četvrtak, ja sam bio radio u Kovinu i došao sam kolima tu, ona me čekala u stanu. Ja sam došao, nešto sam bio gripljiv. I tu je odmah apoteka bila za lekove, ona me odvede, kupi mi Fervis i ne znam šta još kupila neke. I kaže, ljubav, kaže, ajde nešto za doručak, za večer da spremim. Te večeri Vladica je prijavio policiji da je sin Marko pucao na njega. Pokušao je da me ubije. On je kao sin, ali pokušao da mene da je pokušao da ubije. U nekom trenutku
iscenirao je napad na samoga sebe. Otvorio je prozor, pucao je. On se s majkom sve dogovorio. Oni su se organizovali, ko zna koga onaj ima i šta je u pitanju. On je došao s nekim pištoljem i pokušao je da me ubije. Ne znam sad gde je pobegao. Brankica, Marko i Dragan bili su pozvani na informativni razgovor. Policija je otišla i kod Vladice. Odmah im je bilo jasno da se radi o lažnoj prijavi. Tom prilikom Vladici je oduzeto svo vatreno oružje koje je posjedovao. Vladica imao 3 pištolja i 1 pušku. I to lovački karabin. Ma možete sve da uzmete, ali ja ću nju da zakoljem, bre. Neće tako da prođe. Naš, tako ne može da bude. Neće ona meni rogove da nabiva. Ja ću njoj da presudim. Da znaš. Je naravno bio totalno van sebe, počinje da urla, počinje da preti i pred policijom da će on ubiti i bez vatrenog oružja. Da to što su oni njemu oduzeli vatreno oružje njemu ništa ne znači jer da on ima nameru da je zakolje. U kasne sate Brankica, Dragan i Marko vratili su se u stan. E, baš mi je drago što smo oduzeli oružje, da ti kažem, i neka su, ozbiljno. Tegli smo. Ali, verujte, takav čudan osjećaj. Znači, to je nešto da žena mi cijel noć krvi i steže mi sve kusno da viče, Dragane, volim te i volim te i volim te, umriću za to, mi umriću. Te noći sanjala je jedan prelep san. Šta je bilo, Bube? Sanjala sam. Šta si sanjala? Rodit će ti devojčicu ovako istu kao ja. Stvarno? Da. Baš bih volao da imam tako. Da. Devojčica isto kao ti. Volim te, ljubavi. Volim. Nažalost, taj san se nikada nije obistinio. Moram da idem na posao. 18. septembar 2015. Rano ujutru, Dragan se spremao za posao. Stanem ja u 4:30, onda ti kum kafu, ne, rekao, ti spavaj, ja idem. Ne, kaže, ona ustane i obučeno je bade mantil da mi sprati. Dođe do vrata, zagrli me, ljubi me, ljubi me. Kaže, Brankice, vidjet ćemo se večer. A ona me ljubi, umreću za tebe kako te volim. Umreću koliko te volim. Imam neke obaveze koje treba da završim. I odmah se vraćam. Nećemo više da se razdvajamo. Ozbiljno. Brankica je otišla na posao u školu. 15 do 9. Majanju zove, ne javlja se. Majanju zove, ne javlja se. Pošalje mi poruku, Brankice, ljubavi, kad možeš javi se. Rekao, možda na času, pa možda nešto, pa rekao, neću da je ometi. A 5 do 9, 9, ja je zove, ma ne javlja se. Ma ne javlja se, rekao, ovo ne liči meni, pa te mi ne možda se ne čujem, će da umremo. Pa bilo je 9:15. Ovoj stari sin mi zove, kaže, tata, bilo su 2 kola policije kod nas, kaže, šta se to dešava, kaže, idi u policiju, te zovu hitno. Ona je bila kod mene u kancelariji neposredno pre nego što je izašla u dvorište. I rekla mi je, direktorka, ja sam celu noć bila noćas u policiji. Ja kažem, pa šta je bilo, pa eto, imali smo kao razgovor, muž i ja sa policajcem, jer on mene u smislu proganja, napada, već ne znam kako je rekla, i ja sam to prijavila kao nasilje i celu noć sam bila u policiji. Za vreme velikog odmora Brankica je stajala sa koleginicom pored ograde i posmatrala svoje đake koji su se igrali u dvorištu. Bio je lep i sunčan dan i svi su bili veseli. A onda se dogodilo ono najgore. Kroz školsko dvorište odjeknuli su panični krici dece. Onda sam iz kancelarije čula kako deca vrište i kako i upala je kod mene dežurni nastavnik koji je bio u dvorištu i rekla da je jedan roditelj ubao učiteljicu nožem. Panika je nastala, svi su počeli da beže. I on je prišao, došao iza leđa, uhvatio je za rame i samo je nožem ubao u vrat, do srca je ubao. Ona je pala i onda je jedno 6-7 puta u stomak.
Vladica je ušao u dvorište i pred decom iskasapio Brankicu. Krv je, znači, šiktala, čak je i susedne parkirane automobile isprskala njena krv. Koliko je u tom trenutku monstruoznog napada i naleta on presekao, znači, njene arterije i tu je nastupila trenutna smrt. Ja u policiji, tu jedan prijatelj kaže, dođe Dragane, kaže, sedi ovde. Imali smo, kaže, mali problema nekih u Petrovcu. Rekao, to je s mojom Brankicom. Kaže on meni, primi saopštenje, kaže, ona je, kaže, ispodan i preminula na lice mesta. Verujte, meni je tu, samo mi se zavrtelo i počela glava da mi pada. Znači, tu, verujte, kod da sam dobio, ma, ne znam kako da vam opišem, to je bilo nešto za mene strašno. Tu su me povratili ispred škole, ispred ograda, tu deca su padali jedan preko drugog vrišteći. Znači, to je nešto nezapamćen, znači, to je nezapamćen zločin. Drugo je neko uzeti, pištolj, ubiti. Ali nešto raditi pred tolike dece, to su deca traume navukla. Znači, to je nešto traumatično za tu decu, pogotovo za ovu učiteljicu, oni su poskakali. Šta će žene, pa beže. On je kolje, kako da ga daje brane? Još je davala znake života, samo je rekla, Dragane moj, di je, volim ga i zovite policiju. To su bile zadnje reči i glave. Tamar je uzao pravi usta, sve je loko, krv je dole, bilo ispred. Ograde. Pre nego što je stigla hitna pomoć, Brankica je izdahnula na rukama svojih kolega. Deca su doživela neopisivo veliku traumu. Njihova voljena učiteljica, njihova druga majka, ubijena je pred njihovim očima. Ja sam izletela da vidim šta se dešava. U tom trenutku su i kolege već bili koji su u dvorištu dežuraju i neki koji su bili bliže, dakle, na donjem spratu. Kolega koji je predavao fizičko, držao je ruku na leđima pošto je krv tekla. Neverovatnom brzinom pritiskao joj je ruku, potražili smo krpe i tako iz školske kuhinje, trčali smo da joj pomognemo i naravno pozvali smo već hitnu pomoć i policiju. Hitna pomoć je došla, međutim odmah su nam, posle 5 minuta su nam javili iz bolnice da je ona preminula, da. Vladica posle izvršenje krivičnog dela ubistva upada u svoj automobil i počinje bekstvo iz grada. On je seo u kola i pobegao je pravac put preko šuma za kuće od okučajne. Počeo da se bode sam nožem da izazove nešto. Znači nije pošao u nepoznatom pravcu, nego je već u unapred isplaniranom pravcu krenuo. Prilikom bekstva za Kučevo, kod mesta Kučajna, on sleće u istoimenu reku, znači u istoimenu lokalnu reku, sleće u kanjon, doživljava tešku saobraćajnu nesreću. Vladica je u pokušaju da pobegne od policije doživeo tešku saobraćajnu nesreću, usled koje je ostao privremeno paralizovan. I to je bio ozbiljen udes. Policija ga je naravno pronašla. Morali su da ga odvezu u urgentni centar. Bila je ozbiljna saobraćajna nesreća. Auto potpuno uništen. Dragan je od kolega iz policije saznao za strašnu tragediju. Otišao je na mesto zločina i tek tada je shvatio šta se dogodilo. Dugo je plakao za njom. Samo sam došao ispred bolnice, doktor viče, ja rekao, gde mi je Brankica? Kažu, kapeli je zatvoren. Hoću da je odmah vidim. Hoću da je, kaže, vidim i da je vidim. Nekako teo da mi pokaže, nije, i onda drugi čovjek otišao, otvorio da je vidim. Nema ništa, ona je ubijena, oči otvorene. Znači, ja sam tako ubio, znači, ceo svet mi se srušio, sin mu je došao, plako je. A kako ste saznali da je Brankica nastradala? Po unuku. Nazvao me telefon, kaže, deda, kaže, mama nije više među živima. Kako to? Kaže, mama nije više među živima. I došao posle kolima ovde i sve to objasnio.
odmah nakon ovog zločina nastava u školi je prekinuta, a odlučeno je da se neće održati ni u popodnevnoj smeni. Javljali su nam se roditelji da deca imaju probleme jer su bila tu i baš su videla taj događaj. Dakle, kući nisu mogli da spavaju, nisu smeli, javljali su se neki strahovi kod dece. Mi smo pozvali stručni tim psihologa koji je pri Ministarstvu prosvete, tako da su sa decom razgovarali, imali smo razgovore i sa nastavnicima jer ni kolegama. Nakon oporavka od samoranjavanja i povreda zadobijenih u saobraćajnoj nesreći, Vladica je optužen za ubistvo svoje supruge. Tokom suđenja je pokušavao da se opravda na različite načine. Vladica kaže da se on sasvim slučajno našao u tom trenutku za vreme velikog školskog odmora u blizini školskog dvorišta, gde je otprilike i znao da će biti njegova bivša žena Brankica, da je ona njega sasvim slučajno spazila, da mu je sasvim slučajno pokazala onaj što kažu srednji prst, da se on tu naravno opravdano isprovociran, našao uvređen i da je ta uvreda mogla samo da se spere krvlju. Onda je uzeo kuhinski nož, koji se sasvim slučajno tu našao zato što on seckao neke lubenice, klao lubenice, i krenuo prema njoj, ubao je u vrat, ubo je u grudi, u leđa, nekih desetak puta. Pošto su deca počele da vrište, koleginice koje su stale tu odmah pored nje počele su da i oni vrište. On se uplašio od tog vrištanja i pobegao u kola i tako u strahu sam sebe ubo u stomak. 2016. godine Vladica je pred Višim sudom u Požarevcu osuđen na prvostepenu kaznu od 14 godina zatvora. Najviše mi samo krivo što je za taj sud. Znači, to s time ne mogu da se pomirim, znači, nikako. A sud u Požarevcu ga osudio na 14 godina zatvora. Što bi jedan moj dobri kolega rekao i prijatelj, postavlja se pitanje kako bi reagovao sud sa presudom koju je kasnije izrekao gospodinu Vladici, da je na isti ovakav način ubijena pripadnica MUP-a dok je, recimo, radila kontrolu saobraćaja na nekoj raskrsnici. Koliko bi godina zatvora dobio ubica da je prišao i zaklao trudnu policajku? Ili ne mora trudnu, radila je. I koliko bi dobio ubica da je ušao u napadu ljubomore, bivši muž, i zaklao, recimo, pripadnicu suda, sudiju, na cigaret pauzi? Usred sudnice, odnosno ispred sudnice. Kakva bi onda bila kazna? Tako da neću da komentarišem njegovu presudu koliko je on osuđen. Sudstvo je zatajilo, istražni sudija i sudija koji je presuđivao to 14 godine dati. Biće neko pomilovanje, znači sad će možda 7-8 godina. Samo podstrek licima koja su obesita, koja maltretiraju svoje supruge, svoje žene, da jednostavno mogu izvršiti krivično delo ubistva i da svog partnera mogu odrobijati za 5-6 godina robije. Prošle godine čujem neke priče, on će izaći pa će se oni meni osvetiti, pa će on ovo, znači tu su već počele razne priče po Petrovcu. Njegova rodbina neka, dalja, braća, sve su to neke. Znači, ne znam kako će ovo sudstvo, kako naša politika će da reaguje što se tiče svega toga. Jer s obzirom da je osuđen po ovom članu koji jeste, pretpostavljam da će dobiti i onu zagarantovanu trećinu koja se najavljuje. Tako da Vladica će za neki 5-6 godina izaći na slobodi. Imaćemo monstruma ponovo na ulici. Zašto naše društvo, zašto naša država, zašto naše psihijatrijske institucije, socijalne institucije izbegavaju da te opasne ludake smeste u ludnicu, da se oni stvarno smire? Taj čovjek uopšte nije imao dijagnozu. Što se tiče naših zdravstvenih vlasti, on je bio potpuno zdrav i normalan čovjek. To mora da se promeni.
Mi ne možemo da postanemo civilizovano društvo ako puštamo naoružene ludake da idu okolo, da ubijaju iz puške, iz pištolja, iz noževima, kamama i tako dalje, već šta im padne pod ruku. A mi se još uvek pitamo, da li je ovaj zločin mogao da se spreči? Oni su njega mogli da zadrže i da ga čak zbog ozbiljnih pretnji i stave u zatvor, pa možda čak i na posmatranje. I prilikom posmatranja bi se ispostavilo da on zaista ima neke psihičke probleme. Međutim, policija očigledno nije dovoljno ozbiljno shvatila te njegove ozbiljne pretnje. Pustili su ga, dali su mu neko sredstvo za smirenje. Mislili su da se on samo tako malo uznemirio. I da će to sredstvo za smirenje njega da spusti i da će on da ode kući, da odspava i da shvati da je možda malo preterao i da nastavi život kao i pre. Koje trpe to maltretiranje od muškaraca, šta biste vi poručili tim ženama? Pa ja kao starija osoba, tako ima 65 godina, ja u moje vreme se trpelo, znate kako, trpelo se jer bilo sramota. A sad? Ne treba žene da trpe, niti žene, niti muškarci koji su tako, mislim, ima i muških osoba koji su zlostavljeni tako. Probajte ženu da udarite u Austriji, probajte ženu da samo kažete nešto ili da je pretite u Austriji. Tu su za dva minuta, policajci 20 vas odmah stavljaju, zatvorilo se izbacuju iz stana. U staroj psihologiji, staroj psihološkoj praksi i terminologiji, to su zovu kućni tirani. To su ljudi koji jednostavno osjećaju da imaju vlast u svojoj porodici i onda u svojoj porodici počnu da šikaniraju i maltretiraju sve članove porodice. Van porodice to su divni, fini ljudi, kulturni, obrijani, opeglani, sređeni i tako dalje, ošišani, ali u svojoj porodici to su ludaci. Takve ljude, i to je recept, i to se zna u psihologiji, jednostavno treba prebiti. I to dobro prebiti jedan put. I onda oni prestaju sa tim ponašanjem. I to je dokazana stvar. Međutim, Vladicu nije imao ko da prebije. Dragan je bio dobar čovek. Dragan nije želao da se meša u njihove odnose. Marko, njihov sin, je mogao svog oca duvati da ga ubije ko zvečku. Ali Marko nije želao da se meša u njihove odnose. Više smo ih imali tih tribina gde smo pozivali stručnjake i na taj način smo obeležili i godišnicu njene smrti. Mislili smo da je najprimerenije da imamo takve neke tribine koje govore o nasilju nad ženama. Ne treba trpeti torturu svojih životnih saputnika, jer posledice su mnogo ozbiljnije i opasnije za kompletnu porodicu. Sve svoje probleme treba podeliti sa društvom, jer mi smo društvena bića, kao ljudi, kao organizacija, što znači sve ozbiljne probleme, ako ne mogu se rešiti u zajednici, treba se rešiti na sud i nasilnika prijaviti blagovremeno policiji. Ne treba čekati 20 godina torture da bi na kraju završili kako se završava, na ovaj način. Neka sve žene koje trpe porodično nasilje shvate jednom, zauvek, da se nasilnik ne može promeniti. I da jedino što može da se promeni jeste da one iziđu iz tog braka. Jer u protivnom može da im se desi da prođu kao Brankica. Brankica je sahranjena 22. septembra 2015. godine na groblju u Ždrelu. Brankica ubijena, bila je sahrana, bila je sve. Plako se mnogo za nju, tu je cijela škola došla. Sahrana je bila velika, bila je Čuruvija novinarka, bili su svi novinari. Sve uzaludno nje nema. To je plako i ko je znao i ko nije za nju. Pola komunijskog kraja bilo na toj sahrani. Kako je samo bila ona lepa u ne do Bog nikome, kad je bi sahranjena. Toliko je bila ona lepa. Dragan je prisustvovao sahrani i dugo je jecao nad kovčegom svoje verenice. Brankica je bila popularna žena u Petrovcu, nju su svi voleli. Ona je bila divno stvorenje, humana žena. Ona je bila prava učiteljica. Ona je bila učiteljica i snova. I Dragan je bio toliko potresen celom tom situacijom da je skinuo svoj prsten i stavio je Brankice na ruku. Nisi mogao da prođeš od sveta, da se približiš, da je vidiš. Tako sam ja čula da je Burbu skinuo sa prsta i stavio na njojnu, dok je nisu zatvorili.
Jesam, a mi smo kupili veremske prstene. Ja sam joj kupio. Kupio sam veliki lanac. Ona je meni zlatan prsten, tako veliki, kupila od 260-250 evra. Ja ga nisam mogu da ga zadržim. Ja sam ga tu na sahrani skino i stavio sam ga. Pa snimak ima, ima novi. Stavio sam ga. Kod nje stavio sam ga tu pored, na grudi. Verujte, ja nisam mogao tog šoka da se oporavim skoro 4-5 meseca. Svakodnevno sam plakao, slabeo sam. Sam toliko plakao za njom. Verujte, ja neću da plačem. Ali što god radim po kući, gde god idem u grad, u mene idu same suze. A mi verujte, meni same suze idu. Brankica će zauvek ostati u najlepšem sećanju svoje porodice, kolega i prijatelja. Njeni učenici je takođe nikada neće zaboraviti. Po čemu ćete pamtiti Brankicu, ćerku? Pa bila je ovako ljubavna i prema meni. Samo mi to krivo što mi nije razjasnila do kraja. Šta je to bilo, taj bol, dok čega je tukao? Možda nije smjela da mi kaže, jer sam ja bio pretrog. Pamtit ću po njenom onom prelepom osmehu i po njenoj to jako lepoj dobroti. I po njenoj, gde je ona posle skoro 20 godina uradila taj minival, tu lepu kosu koju uradila, ne, izgledala je prelepa žena. Žena koja je plaćala užinu svojim džacima, koji nisu imali da plata, ona im platila mesečnu užinu, da li verujete to? Žena koja im je donosila u školu čokolade i bombone svoje deci. Deca koja su vrištala na sahrani za nju. Mali jedan stokić voda te duđe u sanduk gde zagrli sa mnom zajedno koliko nju vole. Znači koliko su deca plakala za nju. To je bila jedna primjerena učiteljica, jedna... Ne znam da će možda tako više da se roti, verite. Žao mi, jer mi nije slušao do kraja. To me čudi. Kad se me učio, ne samo ja, da bude primjerna i to uspela i uradila. I kolege su je volili. Znači je bila najprimernija u kolektivu. Brankica je bila, ne žena, Brankica je bila takav život u moj nezapamćen. Znači nezapamćen. Ona je bila jedna dobra duša. Njen život je bio jako težak, a prekinut je baš u trenutku kad je spoznala pravu sreću. U programu koji ste gledali prikazani su istiniti slučajevi. Svi osumnjičeni su nevini dok se ne dokaže njihova krivica u skladu sa zakonom.